Meni, ne znam za vas, ali meni, najodvratnija stvar na svetu je kad riba pijana, jer onda je previše iritantna. Pijana riba je nešto najiritantnije što postoji na svetu, znači ono užas. Po dva, riba koja puši, jer smrdi, užasno smrdi, kad riba puši, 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 užas koliko smrdi, gadno je ono, kad se seti, kad se setim, užas. I po tri, riba kad duva. Brate, to smrdi puta tri. Znači, smrdljiva riba, znaš da ima sidu 100%. Znači, užas. Znači, brate, ako vidim ribu da duva, ne može mi duva kurac. Ne može, no. No. Užas, užas. Znači, ne može. Užas, brate, baš ga slamaju ribe. Ono, ne znam što se lože ljudi na to, ali whatever.